Vidim to, jel to ino? To je muški normalno ide. Sinočka se vraća. Ovo trebamo, drugemo. Može biti, ali ja pjevam i zem ola na svojoj gitari, ali još jednom ću ja. Rođo, pokraj bašta, bit će mi nisko starog ali, nisko je tome. A da probamo, čas rekla. Just the end.